Stanislave, pojačaj malo radio da ne slušamo šta pričaju. Ilke! Gledam te, pa si se rastužio. Ja kad sam išao u rat, ja sam imao mog oca. Imao sam nekog da mi kaže nešto. Dobro, neću ja u rat, Rajko. Hoćeš u rat, nego šta? Moj Dušan ne dočeka ovaj dan. Da te vidi, nego izdahnu mi na rukama. Vidim ja, ti si od ranog jutra udario po rakijici. Ja pijem od juče. Ja ću da ti dam savjet. Kakav je meni moj otac dao kad sam ja išao u rat. Dobro jutro. Čekaj, imam nešto za tebe. Čekaj me ovde. Ej, si vredna. Kobajagi. A ti? Gde si ti to uranio? Krenuo u rat. Koji rat? Jesi ti biti žao ako pogine? Stvarno. U koji rat to ideš? Fudbalski igram za BSK. Jesi bila neka na utakmici? Pa bi došla. Za sreću. Rosso! Rosso, dođi pospremi ovamo. Slušaj, napisali smo Moši jedno pismo. Kako pismo? Ljubavničko. To nisam ja pisao. Bez tamo. Ti ćeš da mu ga predaš, on nije ženjen. Nije, koliko ja znam. Ajde, ja ću da ga oženim. Ti si već ženjen. Budala jedan. Samo ti njemu ovo predaj, tu sve piše. Ajde. Čekaj. Pa nisam ti dao očinski savjet. Jebite im nanu naninu. Hvala, rekao.